Da, na beogradskim ulicama je sve više automobila. To stvara ogromne gužve i zastoje, naročito u delovima dana kada se ljudi vraćaju sa posla. Ništa bolja situacija nije ni u ostalim gradovima Srbije. No, Beograđane je obradovala vest da će se sa izgradnjom metroa početi 2026. godine, a koliko će to uticati na rasterećenje drumskog saobraćaja i kako će se odraziti na bezbednost, o tome pričamo sa gostom telemastera, stručnjakom za bezbednost saobraćaja, profesorom doktorom Milanom Vujanićem. Profesore Vujaniću, dobar vam dan. Hvala vam što ste se probili kroz beogradsku gužvu i uspeli da stignete u današnji telemaster. Jedva. Ranije je bila gužva samo u vršnim opterećenjima, znači ujutru i prilikom povratka s posla, sad, boga mi, po ceo dan je gužva. Ali evo, sada su najavili ovu dugo očekivanu izgradnju metroa, jeste da je 2026. godine, ali već smo se svi tome obradovali. Radovi će sami po sebi izazvati kolaps, novi kolaps u Beogradu, ali da li je to vredno te žrtve da bismo posle toga živeli u nekom rasterećenijem Beogradu, bar što se tiče tih gužvi kada ljudi počnu da koriste metro? Šta možemo da očekujemo kada dođe do izgradnje metroa? Kažem da nema ni jedna saobraćajnica u Beogradu koju kad zatvorite, Beograd će da stane. Mi smo imali i rekonstrukciju Gazele i rekonstrukciju Brankovog mosta, pa Pančevačkog mosta i tako dalje, i saobraćaj se odvijao. Saobraćaj se onda odvija alternativnim pravcima, sporije, teže, komplikovanije, ali se odvija. Što znači da će izgradnja metroa sigurno izazvati dodatne probleme koje ćemo morati da rešavamo na nekoliko načina. Jedan od načina koji bih ja predložio da o njima razmislimo je organizacionog tipa, ne da kažem građevinskog tipa. Recimo, u Engleskoj, ukoliko u automobilu ima više, tri ili više putnika, taj automobil sme da koristi žutu traku. Znate zašto su to uveli? Da oni koji rade zaposleni u firmi, zamislite, četiri čovjeka dođu sa četiri automobila. Ovako se oni dogovore, pa jedne nedelje vozi jedan, druge drugi, treći, četvrti i u stvari su na taj način prepolovili broj u vršnim časovima opterećenja. Što znači da moramo naše građane naviknuti na to da taj luksus da se sami voze u autu praktično i njima smeta. Da, sve to utiče i na bezbednost saobraćaja. Evo, u toku je i priprema novog zakona o bezbednosti saobraćaja. Šta se sve uzima u obzir prilikom izrade zakona i kakve bi efekte trebalo da ima novi zakon? Vidite kako, zakon je inače živa materija, znate. On se menja u odnosu na to kako se menjaju uslovi u kojima se živi i kako se menja ono šta se događa, odnosno koja su dela prisutna, koja su dela opasnija, pa se onda tu kaznenom politikom, načinom regulisanja to sprečava, odnosno pravi se uslovi da takvi događaji ne prijeju nikom, odnosno da se ljudi klone da to čine. Sad je ovo što je sad formirano, to je nekih sedam grupa koje rade na zakonu o bezbednosti saobraćaja. Znači, nije to jedna velika grupa, pa sad diskusija, nego je, mislim, vrlo racionalno napravljeno tako da se u više grupa radi paralelno na svim delovima zakona, a kasnije će to biti objedinjeno. Ono što narod ne treba da očekuje, to je da ćemo menjati pravila saobraćaja. Prvenstvo desnog će da ostane i tako dalje. Sva ona pravila koja potiču iz međunarodnih uslova ne smemo da menjamo. Možemo samo lokalno nešto što ne menja koncept i ono što možemo da menjamo, to je kaznena politika, poeni, obuke, način polaganja, uslovi, način školovanja, autoškole, znači te stvari možemo da menjamo i ono što ja očekujem da na neki način se u novom zakonu uvede i beneficiranje vozača koji su dobri, koji nemaju greške, nemaju poene, ne prave nezgode. Mi sad imamo to, da kažem, u blagoj formi kroz osiguranje gde vam 10% godišnje opada premija osiguranja i to opada do nekih 30%, odnosno negde čak i do 50%.
ali to izgleda nije dovoljno, pa ćemo morati da nađemo neke druge još dodatne beneficije, da ljude stimulišemo i da bezbednije voze i da ekonomičnije koriste. Ako već ta kaznena politika ne funkcioniše kako treba, onda treba vozače nagraditi. Pomenuli ste i autoškole. Da li autoškole mogu u tako kratkom roku koji je određen za obuku da vozačima daju potrebnu količinu znanja da bi izašli samostalno na ulice i koliko je zapravo važno da svaki vozač bude upoznat sa pojedinostima zakona o saobraćaju? Pa, ovo što ste vi sad pitali je jedno od suštinskih, odnosno konceptualnih pitanja. Prvo, autoškola nije klasično kao osnovna škola pa da ono decu uči da piše. U autoškoli oni dobijaju pomoć da sami savladaju materiju koja se odnosi na propise, znakove i ostalo, a praktično im se pomaže da nauče kako se upravlja vozilom. Ako bi to upravljanje vozilom izostavili praktično u autoškoli, možda dođu da vam kažu pročitajte od te do te strane i to vam je to. Naime, nekim ljudima je učenje tako da moraju da čuju. Nekima da vide, nekima da vide i čuju, a nekima moraju da pročitaju da bi mogli da prihvate to znanje. Ono što moram da kažem uopšte u životu, pa i u saobraćaju, ako ne znate pravila igre, igru koju hoćete da igrate, vi ne možete to da igrate. I sad, naši ljudi imaju dva problema kod tih pravila igre. Jedno je što logiciraju kako bi to njima po njihovoj logici trebalo da bude logično. To ste mogli da vidite sa kružnim tokovima, gde ljudi misle kad da, ako da, uključi pokazivač pravca da će da iziđe, da svi moraju da ga puste jer on mora da iziđe. A to važi prvenstvo desno. Odnosno, drugi deo je što naši ljudi neke od pravila, odnosno zakona, smatraju da nisu važne. Da to naprosto pravilo nije bitno i onda ga zanemare. Znači, ta dva postupka pokazuju neozbiljnost prosečnog Srbina u saobraćaju koji je inače izuzetno opasan i po zdravlje i po život i po imovinu ostalih, ne samo onog ko koristi auto. E, kad smo kod te opasnosti, činjenica je da i pored sve više apela i tih rigoroznih kazni, usuđujem se reći, svakodnevno svedočimo velikom broju nezgoda i to onih sa tragičnim ishodom. Zašto se to dešava uprko svemu? Ima dva osnovna razloga, po mom mišljenju. Jedan je što ljudi nisu svesni opasnosti. Evo, ja prikazujem na predavanjima oca koji jedno dete nosi, ono, znate, kao ruksak, ono, na leđima, a drugo dete je ispred njega na trotinetu i drži se za upravljač, a on bez ikakvih zaštitnih sredstava nema ni kacigu, ni prstok, ništa. Vozi to dvoje dece. Nemojte mi reći da on njih ne voli. Nemojte mi reći da hoće da ih stavi u opasnu situaciju. To sigurno nije. On samo nije svestan šta radi. Znači, ovo što vi sad radite u ovom trenutku kao televizija je najvažnije da građanima raširimo saznanje šta je dobro, šta nije dobro i kako bi trebalo da se ponašaju. To je ono što vi kao sredstvo masovnog informisanja i imate zadatak da uradite. A drugi je da te građane koji nisu svesni na neki način dovedemo pameti, što znači da nismo dovoljno ni u srednjoj ni u osnovnoj školi deci objasnili šta je važno. Hajde da objasnimo i našim gledalcima šta je važno u ovom zimskom periodu. Idemo u susret ledenim danima. Evo, najavili su i neku ledenu kišu. Kako vozači treba da se ponašaju i na koji način da budu oprezni? Pa moram da kažem da nepogodni vremenski uslov, bilo da su izuzetne vrućine ili zimi sneg, kiša, klizavo i tako dalje, sa dva aspekta utiču znatno na bezbednost saobraćaja. Jedan je što su uslovi za saobraćaj loši, i to je objektivno, a drugi je što ljudi zbog vrste garderobe, zbog toga što moraju da obraćaju pažnju više na to gde će da stanu, kako će da hodaju, da li će nešto da se okliznu i tako dalje, manje imaju mogućnosti da prate saobraćaj oko sebe. Tako da, em su uslovi za saobraćaj loši, em su građani zbog kapuljača, kišobrana i ostalih predmeta
manje u mogućnosti da prate saobraćaj. Te dve kombinacije dovode do toga da imamo češće opasne situacije i zbog toga imamo povećan broj nezgoda u uslovima kada je vremenski nepogodno. Dakle, da pozovemo sve na dodatni oprez. Profesore, srećno vama u povratku gdje god krenuli kroz ovu beogradsku gužvu, a mi se vidimo ponovo da apelujemo na naše gledalce na oprezu saobraćaju. Hvala vam najljepše.